Svečana večera. Muž i žena sami. Trpezarija je ogromna. 2 sveće. Romantika. Zapaljene sveće. Jastozi se jedan. Nastal. Vince posle večeru. Žena muža za ruku. Idemo u spalnu. Tupka mu u grudito i Zlato, sakaš li ti da vidiš 10 evra zgužvani? I on vika sakam. Ovaj ga buta na spal. Noga preko nogu, opkorači ga. I od prsluče 10 evra zgužvani. Gleda, ovaj počinja se pali. A Zlato, sakaš i ti da vidiš 50 evra zgužvani? Ovo vika sakam. Ovo je brca. Ala sa struku. Vadi 50 evra zgužvani. Ovo je gotovo za Marko. Šta ti kaže? Vika, Zlato, sakaš i ti da vidiš 20.000 evra zgužvani? Sakam. Simni se dole u garažu. Apto!